pola 4. Ja se ustao neđe oko 2. Kaže, Bože se naspavao. Rekao onako, ali da znaš, ustao sam na lijevu nogu. Najbolj si danas. To mi je dobro, samo za mene. Može otišao na palačinke da pojača šećer. Brat otišao pojao palačinku sa sladoledom. A rekao, izaće ti na nos danas. Bolje to da mu izađe nego nešto drugo. Neće ono čovječe, ko će nam i radi posao kako gubi nas, jel? Samo ja da me neće ubiti. Samo pametno novac, pa će lud. Ali vidi, bolje je to nego 30%. U svakom slučaju. Ja te podržavam. Zato sam i ja taj lik isprebio me nove pare ruke. Šta, plati neće proći šta. Ne znaš, uzmem vazelin i mažem na bulju što, brate, glava će prođe, ali duša neće, znaš. Vidio si glasanje. 2-3 ljudi udri Boža. Samo me zanima da li me ljudi mrze ili se slažu sa mnom da bi isto to... Ko zna. Ne, nego hoće da Vaso konačno pobedi. A vidi ga brat, ne zagrijava se nešto, sjedi. Da mu svegne ova, da mu spane ova palačinka. Ne povredi u pičku, mati šta ćemo postati. Ja ću prodavim 10 rundi pa onda zbor. Tamo se dobro zagrije. Božo mi je rekao da imam 50 eura ako uđem niski singl. Slušaj, da ne budu da lažem. Možemo odmah da ih prebacimo. Tu su, da ne budu da lažem, tu su. Znači svaki takedown, svako gašenje u jetru, svaki submission daje mu po koći. 50, 100. Za submission može 5. Ja radim sve 20-30%, samo pritisak. Dobro. A zamisli koliko... Znači potpuno si bezbjedan. Zamisli koliko adekvatno ti pukne. I da mi sjedne u malo da me vidi. Kak je, sa sreće vidi. Ne bacam kikove, samo ruke. Jebi ga, vidit ćemo šta će da bude. Čini mi se da će otići kući bez dinara danas. Ja ništa nisam priložio. Pa jebeš ti, vidim da dolaziš, ja se sakriva. Jebem ti, babu grbovu. Hvala puno mojim sponzorima. Bad Boys Serbia. Na odličnim rukavicama i opremi. Sad imate velike popuste pa iskoristite. Posle kad prođe ćete kukati, jel? Kako je skupo. Zabandari ga. Sad su popusti 50, 60, 70%. To ne smije da se propusti. Realno. Što bi rekle babe, zategni s klipanim. Kako se najveći pogledati? Već mi je muka. Hvala Trianglu što mi je sponzorisao mes. Nešto me jedino motiviš, ne sam se izvodio iz torbice. To je to, motivacija. Ništa bez motivacije. I ovaj daninski. Kad dođeš i kad te voli kurac. Ovdje nije samo. Jo, ja? Šošan! Za one što se pitaju. Bandažere ne koristim već odavno, pogotovo od kad radim bare knuckle. Jer realno, zamislite sad stavim bandažer, stavim rukavicu 10-ku i kao sparingom mi šutra meč govi šak. Mislim, to nema smisla. Moramo našeg vnika ono. Kao Božo, 5. rundu radimo bare knuckle. Kako smo rekli svoj deci, deco, inverted masa. To smo jučer pričali djeci, znači što ja radim, sve obrnuto. Znači prihvatanje short notice, ne. Prihvatanje teških mečeva, ne. Rusija, ne. Mečevi svaki mjesec, ne. Samo inverted i vrhunska karijera me zagarantuje. Evo ti se. Kako ovo zvuči loša istina. Ali živa istina. Istina, jebo. Ja sam samo realan. Mlade, jedan, mlade si prljao kao truštak. Supplement Store, RS, Supplement Store CG, BCA u Kuštananču. A nekad sam pio Coca-Cola, kuneti se između vode, pitaj ih. To sam imao shaker crni, da neko ne vidi, kao mutim, samo čšš. I ne čudo što mi je jetra otkazivao. I malo boksa, malo kika i taman će doći. Ja se nadam da će izaći sa čovjece, stres ga dere. Nešto je pobegao. Ajde, ćemo.
Obećao sam 20-30% snaga. Udarca. Ali pritisak i to, Evo ga, stiže. to mu ne garantuje. Ipak su pare u pitanju. Tu sam, nisam pobjegao. Malo se slegneo smeće što sam jeo da ne bih povratio kod psihu. Božo, ovo je meni već 4. runda. Ti si još presvukao nisi. Samo ti lagano. Još se palačinka. Vidi ga što se zagrijala. Pa ćemo se bijem u kafanu. Dobro. A ono 100 eura, ne! Kažem Nini, kogoda će ti popušta. Kad su pare u pitanju. Majici ne popušta. Joker kick ako mi proda. Ako mi proda Joker kick, šamarčina. Sve ono što imam daj. Meni bi se telo raspalo kad pokušaju Joker kicka na pola. Nemoj da vas zavaram, treniram. Koliko dugo treniraš? 5-6 godina. Alo, 5-6 godina. Ali, Ovaj će još problem da mi napravi. ali intenzivno, nedelju dana. Živa istina. Samo da najavim, Joker već 3. sparing radi samo boks. I to najviše s malim rukavicama. Šta vam to govori? Da ide na Bernard. Spremamo ga. Provalio i on šta donosi najveću lovu. I šta ga najmanje umara i zašto se najlakše spremi? Samo ruku. Opa! Ja više ovi boksovita, majke. Vidi ga Joker, a? Nije nekako baca Joker. Ajmo neki, ajmo, pa se ti zajebavaj. Još vrat. Alo, jesi vidio šta je iskustvo? Zanimljivi smo da znaš. Šta je iskustvo, sviđa? Šta je stara lisica? Ajmo neki. Takvih smradova ćeš se nagledati u život. Bar još jedno 50 godina. Minimum. Ajmo. Dobri vodi šotovi, jedni drugi. Može ti igram vaske neki. Nožicije. Dobra kontra. Lagano gore glava. Bravo, Vaške. Ajmo, Jankila. Niši, brate. Neće što pravim i OnlyFans. Ne zajebavam se. Mogu ja smalim. Glavu udaram 10%. Više se kreće bez krivina. Pokazao si pare, da sam... Ne moraš cijela 3. Ajmo, znači prva runda, boksing. Možo? Alo, nije pre, Božo ima velike rukavice, ej! Sudija! Ne, mati sudije. Ovdje sam ja sudija. A ti bilo kik, bre, Božo, koga jebe, vrata, nema sudije. Veliki Božni sudlo, teški. Imaš 3 minuta, Božo, beži! Aha, gac. Uleči Božni dobro. Alo, 500, ajmo. 500, ajmo. Ako, evo ja. Gore ruke Božo na ovaj klaran, brate. Ne znam, Božo. A? Tako je na njega probaj. Drse, Božo. Ajmo, Losa, ustaj da on radi, ajmo.
šta? Ponavljamo rodu kickboksa. To je Muay Thai, jer hoću bacam laktove. Nema tih potrebno stvari. Nemoj Božano da mi date... Nema ko da mi vodi emisije. Imaš lop kikova. Tako je. Ajmo Mićo. Minus jedan se laži. Ajmo minus jedan minus. Uvijek korak napred, uvijek korak napred. Napred, noću napred. Ajmo, na prste. Ajmo, ajmo. Bravo, Ode ruka. bravo, Mićo. 20 sekundi. Ajmo, Šuti ga Božo, da se ovaj štipiti, to nije opregnala. Ajmo, Božo! Ne daj mu leđa samo. Pusa! Božo! Figura! Božo, samo ne daj leđa. Ovaj smrad ne zna ništa drugo. Da je maltretirao sinoć, jes? Da. Božo, prstu bulju mu stavi, Božo. Sad, ja! Hoću da radim. Ajmo! Ajmo! Alo, školi ga, na karabu mi ga stavim pola šesta. Ma kopre noga, glupane, ne tabe. Jebe mi ti sunce. Ne daj mu samo u mene leđe, drži se ko malo ne šuti. Ajoj! Vidi ovo svi! Joj! Ja, Božo! Prepili ću sudija! Ajmo, Božo! Božo, brani se, Božo. Ja, Božo, ne! Pošto stalno priča da je grappling njegova priča. Ja sam čuveni grappling. Zvali su me, daj Barta. One majice Eagles. Evo, radimo samo jiu-jitsu, ja mu dajem s leđa na treći. Taktika mi je bila da mu pukne noga kao Pakipančija, ali nije mi uspela. Leđa uzmi kuke. Ne možeš bez kuka ništa, Božo. Cijela kram uzme leđa. Božo! Ajmo, tu sad. Ne ukrustaj nogu. Dobro što te nogu, ne ukrustaj. A napadi ga, Božo, nema da ga mazi. Vidi 50 vrića, drugo se jebe. Reći čuv. A liga ni sekund pustio. Alo, pare su u pitanju.
Opet isto Božo. Opet isto Božo. A naravno. Ja sam daj ruku. Kaže, Nina nije spalo dobro, nek odmori. 2 puta isti sam išao. Možda jedino nije drago. Malo, normalno. A pitaj šta će da ide sa tobom? Ajmo. Stisni ga. Odmah. Na njega. Guraj glavu. Borba zvana 50. Op. Može opet ideš lopatom na bager. Ruka Bože, ruka. Ajmo. Znaš da Božo nije bio aktivan od Karigla futbola, znaš? Sam oplatio. Ajmo, još malo, ajmo. Sve prostor. O, ju. Habib. Ne možeš zatvoriti jaka, ima značne noge. Evo, Vaske, morat ću vodi na vreme, ne može. Evo, Radim ja malo džicu, ovo. alo, debeli zbul izbita. Bitni dio nismo rvali. Ali nema veze. Sam mislio smo rvali. Samo malo, Koliko bi rekli? nisu rvali zato što je Vaske riknuo. Da se razumiju, Bože je hteo, Vasa je odustao. Živa istina. Kako ćeš ti spavać? A pametan sam bio, pojao sam palačinku pred. Molim te, coach, da li valjaju submission attempts? Napadi, ruke, vrat... Galvao. A? Vidi, s obzirom da jiu-jitsu radim i jednom sedmično, petkom kod njega i to kad se generalno više radi ground and pound, ja sam zadovoljan. A i protivnik nije bio po mjeri, tako da... Šta nije protivnik, pogledaj, protivnik crne čarape drugi dan, vidio. Ti lud. Alo, sad si jedan njeno s youtuberim. Vratio sam se noge. Ajma para, alo. Naši Stoković se crkvu moli za pare. Bože ide na lava. Ja ne mogu šta čini. Sad nakupujem, prodajem, glava nova. Dođu Matijević, dobar dan. Može imate teleću glavu. Glava motora. Nažalost nismo uspjeli da zavadimo pavi, ni na kući idemo bez hleba. Ti ćeš morati da ga mestiš, a sve zahvaljujući ovom gospodinu. Alo, Nina mi je rekla, znači jebeš pare, sinoć mi je rekao sve, molite ga izmaltretio. Rekao, to je muzika za Slušaj, Nina uvek ima gde da jede, ali ovo je... Šta je meni ovo trebalo, bok ti? Ali bez...